Jutro se ovo rano juče rađeno. Koridori se polako spremaju da odu iz Pirota, očigledno. I kako su obećali, žele da sve urede, što je dobro. Evo, pogledajte, ova dizalica sada podiže ono tamo. Ovdje je krenula se ravna. I šta će ovdje biti na ovom prostoru, vidjet ćemo. Koliko znam, ovo i onaj deo tamo preko je državni prostor. Vlasništvo države Srbije. Ne znam, vidjet ćemo, evo. Valjda ovo polako jedno za drugim skidaju. Kako biše ono, odlazi cirkus iz našeg grada. Ovo nije bio cirkus, ruku na srce. Uradili su mnogo i još uvek rade. Evo i ovdje je bilo nešto. Tamo su sigurno skladište bilo za naftu. Bile radionice, koliko se sećam. Evo tamo kanal. To su ulja aktora. Znači, i aktor uzima svoje. Svako nosi svoje. Bilo je građano. Evo i ovdje se polako. Sve ima svoj kraj. I ovo se prazne, ovi kontejneri. Ovo je mašinski park. Ovdje su već čistili, tamo je nešto skinuto, ostali još malo ljudi. Tu je čišćeno malo, ovo su mašine, valjda aktore, evo pogledajte. Veliki prostor, pitat ćemo Ivuka šta tu dalje. Pa je samo pa ravno to pitanje šta će. To je to.